Sigurno umetnost nema granica, znate. Umetnost preskače sve granice i ono što tišti, što boli ili nekoga na bilo kojoj geografskoj širini, to isto može da tišti, boli ili da usrećuje nekog drugog na sasvim različitom kraju sveta. Sigurno, mogućnost ispiranja glava je prisutna, pa bilo da se to radi kroz štampu, muziku, film, radio, televiziju. Ja nisam tražio vlast, sami ste mi je gurnuli u ruke. Nije dobro kada je vlast nervozna. Niko nije s polja, svi smo u. Koliko dugo traje bolest, toliko dugo traje i lek, izlečenje. Ja ne verujem u brzo ozdravljenje i pozorišta i jedne dobre, prave publike. 50. put na sceni Beogradskog dramskog pozorišta beleži samoubica Nikolaja Robertovića Erdmana u režiji Dejana Mijača. Jednu od glavnih uloga tumači glumac Žika Milenković, posle izvesne pauze. Pa da, malo je falilo da ne odigram ovu jubilarnu predstavu, 50. predstavu, odigrao sam 49. I umeđu vremenu ja sam se razboleo. I već je bio određen glumac koji će da sprema tu ulogu, koji će da nastavi da igra dok traje moje bolovanje. Međutim, ja sam valjda, ne samo zbog 50. predstave, nego zainatio sam se da ozdravim, pa eto, malo sam i ozdravio, prezdravio. I baš mi je bilo krivo da predstavu koju svi mi rado igramo i koju veoma volimo, da prepustim da neko drugi igra, pogotovo u tom svečanom trenutku. Pa eto, dočekali smo 50. predstavu s nadom da ćemo možda slaviti 100. ako budemo živi i zdravi. To je predstava koju je režirao Dejan Mijač. Ekipa je prilično lepo sastavljena. U početku smo strepeli kako će proći, da li će naići na odziv kod publike, da li će i koliko komunicirati s publikom. Pogotovo što je poznato da je pre 20 godina, isto tako u Beogradu, isti taj Erdman pokušan da se igra, igran je samoubica u jednom pozorištu i nije imao dug vek. Više je koliko se mi sećamo, možda 5, 6, 10 puta uvr glave, pa smo mislili čemu i zašto. Šta se izmenilo umeđu vremenu u teatarskoj klimi, možda političkoj klimi, možda sociološkoj, nešto se verovatno izmenilo, možda i u gledalištu, a možda je i predstava nešto drugčije, a ja to ne mogu da tvrdim jer onu tu raniju nisam gledao. Tek ta naša skepsa je otpala već sa prvim ovaj susretom sa publikom. Videli smo da nas publika izvrsno prima. Shvatili smo da će biti jedna od gledanih, jedna od najgledanijih predstava. To se obistinilo i jako je volimo i eto, srećni smo da slavimo 50. Pa, vaše slušalce, ja ne znam da nije možda kasno da ih pozovemo, to je već večeras, bojim se da neće stići na 50. Ali dođite nam bar na 100. Doći će sigurno na 100, međutim, samo da podsjetimo, a glumac Žika Milenković to sigurno zna, da Erdman je retko izvođen i u Sovjetskom savezu, mislim konkretno na samoubicu. Više je njegov mandat bio postavljan na scenama. Možda zbog toga što je to neki večiti sukob umetnika i vlasti, dok recimo u samoubici nećemo pričavati fabulu, ali radi se o čoveku koji se ubija u ime svih. To je farsa, laka, sa pitkim dijalogom, ali sa izvanrednim zapletom. Ja ne raspolažem podacima, ali čini mi se da Erdmanov samoubica uopšte nije ni igran u Sovjetskom savezu još.
A mandat je igran. Mandat smo čak i mi igrali u Beogradskom dramskom pozorištu. Među njima sam i ja bio. Ja sam jedan od učesnika mandata. Svojevremeno sam igrao. Međutim, mislim da smo s mandatom lošije prošli, iako je on češće igran. Taj samoubica napisan je još 27. godine, ali je, iako je izveden, ne znam, čekajte, sad ću da pogledam, ima tu, aha. Mnogo, mnogo kasnije vidite da je izveden koliko podacima mi raspolažemo. Sve u svemu, Erdman je prilično, što se kroz samoubicu nepoznat u Sovjetskom savezu, mi smo ga valjda otkrili, pronašli ključ. A možda je aktualan i na naše teme, kao što rekao ste malo čas. Pa znate šta, lepo je to da sigurno umetnost nema granica, znate. Umetnost preskače sve granice i ono što tišti, što boli nekoga na bilo kojoj geografskoj širini, to isto može da tišti, boli ili da usrećuje nekog drugog na sasvim različitom kraju sveta. Sigurno je da ti problemi koji u samoubici postoje, sigurno da se da tangiraju pomalo i naše društvo i našu stvarnost i sigurno je da smo pronašli i videli sebe negde u mnogim stvarima. Zato je to valjda i uspelo. Sem toga, to se igra lako, to se igra prijatno, to se igra s radošću, to se igra veselo. Možda i to je jedan od razloga da tako tešku temu mi smo uspeli da približimo gledocu, da im se nametnemo. Smeh se ori za vreme trajanja predstave, da bi se na kraju odjednom, sad i ja neću da prejudiciram stvari, doćete i vidjet ćete, da bi se odjednom to pretvorilo jedan grč, jedan stravičan kraj, da vame stravičan kraj, što nam je i bio cilj i namera. Hvala vam puno, pa da vas što češće vidimo. Dobro, doći da, bolje da se vidimo u Beogradu, jer nekako banjski dolazak podrazumeva lečenje. Redko dolazimo u banje da uživamo onako, da se odmorimo. Jedino kad dođemo službeno, volio bi da dođemo u banju da gostujemo. Često smo gostovali. Ja još dok sam bio član Niškog pozorišta, bio sam veoma mlad, to je bilo tradicionalno, pa smo po 20 dana sedeli u banji. Vremena su se izmenila, tako da sada banje za nas pomalo znače i lečilište. A dobro, godine su tu, možda ćemo stvarno tako i da se vidimo. Polako popušta jedno po jedno. Ali raspoloženje ne sme da popusti u tom smislu. Eto, da slušalce Radio Vrnjačke banje pozdravim i da im poželim. Pa dobro, živim u lepom kraju, u divnom mestu. I, znači, gde je sve zdravo i kajmalj dobar i voda dobra i zdravlje je dobro. Pozorišne predstave Briljantni valcer Draga Jančara u režiji Ljubiše Georgijevskog i u izvođenju Beogradskog dramskog pozorišta razgovaramo sa glumcem Žikom Milenkovićem. Žiko, u ovoj ulozi ste na strani onog mehanizma zla. Tako da u jednom trenutku izgovarate: ja nisam tražio vlast, sami ste mi je gurnuli u ruke. Nije dobro kada je vlast nervozna. Da. Izgovarate i prvi i poslednji rečenicu: niko nije s polja, svi smo u. Pa da, to... jedan alegorijski paradoks. Ja mislim da je to i, bez obzira što je alegorička predstava, ali ima nekog dubokog korena u težnji, u činjenici da se ponekad iz razno raznih razloga ljudima oduzima ono što im je najsvetije, što im je dato, to je sloboda. I to zvuči ovako paradoksalno, istrgnuto iz konteksta, međutim, naša predstava je baš imala za cilj da ovu materiju, koja je u stvari i nastala iz jedne knjige jednog disidenta, ali
pretpostavka da takvi zavodi koji služe za ispiranje mozgova i za promenu ličnosti, verovatno, negde postoje. Ako ne postoje sami zavodi, sigurno mogućnost ispiranja glava je prisutna, pa bilo da se to radi kroz štampu, muziku, film, radio, televiziju i tako dalje. Znači, oblik alegorije je najprihvatljiviji za takvu jednu hipotezu, za takvu jednu pretpostavku. I ja ne znam, ja ne bih volao da govorim mnogo o predstavi jer sam učesnik. Vi ste gledali predstavu, verovatno ćete poneti svoj sud, možda ga negdje reći, ali eto, volimo tu predstavu, sarađivali smo dobro sa Ljubišom. Dobra je publika, izvrsno prima. I prosto tako, imali smo jedan, mogu da kažem, peh. Mi smo nju bili kandidovali za Starino pozorje. Čudna je stvar bila da je nekako, to je tekst jako modern, savremen, Drago Jančar je naš savremenik, Slovenac, ali 7 predstava briljantnog valcera bilo je kandidovano za ovogodišnje Starino pozorje. I uzeto je ono slovenačko, ja mislim da je to Mladinsko gledalište Ljubljana. Možda je to i dobro, sigurno da je dobro čim je uzeto. Ali, verovatno su hteli da izbegnu ono staru praksu da se nekoliko istih predstava u raznim viđenjima pojavi na Sterinu. Inače, možda sam i subjektivan, smatram, čini mi se da bi i ova naša mogla da stane tamo na Sterinom pozorju. Uostalom, ja se evo, da kažem ovako, ako je to na kraju, da kažem, ja se nadam da će i publika Vrnjačke Banje imati prilike da je vidi, mi dobro sarađujemo, do sad smo bar dobro sarađivali, nadam se da će to tako i nadalje ostati, pa eto, ima vremena. Banju je Slobodarsku Vrnjačku Banju ponovo iz Slobodarskog Beograda došao glumac Žika Milenković. Zajedno sa ansamblom Beogradskog dramskog pozorišta i predstavom Siniše Pavića Poltronu režije Aleksandra Đorđevića. Ako je komika situacije u ovoj predstavi izražena zbog fragmentarnosti, o čemu smo malo čas govorili sa Radmilom Savićević, onda Žika Milenković dolazi naročito do izražaja u onoj komici dijaloga. Pre svega hvala na pozdravu. I slobodarskim rečima. I slobodarskim rečima, što me podsjeća na mog prijatelja Zorana Stanojevića. Te ovim putem, pored slušalaca, pozdravljam i posebno njega, jer to je terminologa koju sam nasledio od našeg druženja. A što se predstave tiče, ja ne znam da li ste bili svedok. Bio sam. Bili ste svedok. Predstava kod ove takozvane oficijelne kritike nije baš slavno prošlo. Tu i tamo možete reći provukla, ali kod publike izuzetno dobro prolazi, što je još jedan dokaz da kritičari ne znaju šta je dobro. Ja smatram da ovakva vrsta komedije, komedije iz života, komedije u kojima srećemo svakodnevne poznanike, prijatelje, direktore, kurire, sekretarice i poltrone, a ima ih svuda. Ovo je jedna komedija koja možda prikazuje društvo u malom, prikazuje poltrone u malom, ima ih svuda. E, takva komedija sigurno da mora da naiđe na eho dobar, na odjek dobar kod publike. Tako da, ako je o fragmentarnosti, ako se radi, ja mislim da je to jedan isječak iz života koji se onako multipliciran i povećan može da prenese na sve sfere našeg društva i na i niže i više nivoje. Ne radi samo o preduzeću, nego možda u društvu u širem smislu. Hvala vam puno. Molim i pozdravite slušalce Vrnjačke Banje, Slobodarske Vrnjačke Banje. Tako je.
Naš sagovornik je glumac Žike Milenković. Žiko, evo vas u još jednoj predstavi, još jednoj komediji, reči o Arizanima, Ivana Ivanovića u režiji Radeta Vukotića u izvođenju pozorišta na Terazijama. I ovdje imamo slučaj jedne dramatizacije, tako da kažem, i adaptacije. Međutim, što vi kao glumac uopšteno mislite o svim dramatizacijama knjige našeg savremenika i drugih, zašto ne? Pa sigurno to da često se desi da dramatizacija ne može da donese punu meru koju nosi, recimo, roman. Ali, opet, s druge strane, bez obzira na manjkavosti, eventualne manjkavosti neke dramatizacije, ono što nadograđuje tu dramatizaciju, to možda bude glumačka živa reč, odnosno glumačka kreacija, koja nešto što čitalac onako možda pročita onako malo površnije, ne zađe u analizu nekih odnosa, karaktera, mentaliteta i tako dalje, što može onda gledalo zadoživi kroz glumačku interpretaciju. Praktično rečeno, pa pogledajte vi, filmovi, dobar deo mnogih filmova se bazira na filmskoj adaptaciji nekih romana, priča, pripovedaka i tako dalje. Filmskih scenarija originalnih, mislim, sa sopstvenom temom. I ima, ali ne toliko mnogo, naravno. To je isto pojava i u pozorištu. Naravno, imaju originalnih dramskih tekstova, ali pribegava se dramatizaciji, pogotovo ako je materija izazovna, ako je materija bliska pozorištu, bliska glumcu, a samim tim bliska gledalištu. Rekli bismo da je u ovoj pozorišnoj predstavi koju smo pomenuli, Arizani Ivana Ivanovića, u režiji Radeta Vukotića, u izvođenju pozorišta na Terazijama, Žiko, jezik jedna od najvećih vrednosti, da tako kažemo, a vi ste, ako se dobro sećamo onih naših pređašnjih razgovora, i tekako intimno bliski ovom jezičkom području i ovom jezikovom govornom području. Pa jeste, da vam kažem, ja nemam mnogo prilika i mnogo šansi da igram ovako predstave gde se neguje baš ovaj južnjački jezik. To je ta takozvana moravsko-resavska varijanta. Ovo je nešto južnije, ovo je dole Niška, Doljevačka i tako dalje. Mi smo malo pisac imali koji su negovali taj jezik, počeo od Sremca, Bore Stanković, evo Ivan Ivanović je jedan od retkih koji baš obrađuje taj region. Ja smatram da to ne može da bude prepreka, da je to jedan kolorit više, kvalitet više. I nikad nisam bio protiv toga da se određene jezičke varijante, odnosno određene jezičke regionalne specifičnosti čuju na sceni ili da se pročitaju u knjizi, jer treba poštovati, jezik je živa kategorija, znate, a ako na tom jeziku, uzimo sada evo tu našu južnu varijantu, ako na tom jeziku ljudi znaju da vole, mrze, svađaju se, sude se, vesele se, znači iskazuju sve svoje emocije, sva svoje osjećanja, taj jezik je stekao pravo građanstvo na tom regionu, na tom, i to na širem regionu. I to nije nikakva pograda, svako govori kako govori. Mi ne možemo, kad bismo uzeli sve akcentološke i dijalekatske razlike, to bi... Drugo je ono što se zove književni jezik. To je stvar konvencije, to je stvar dogovora. Ali narod ne može i ne mora da se drži tih konvencija. Ne može da se drži takozvanog književnog jezika u svakodnevnom opštenju. To svuda postoji. U Nemačkoj je kao Hochdeutsch, kao književni jezik, izabrana gore ova hamburška varijanta, međutim, vi ćete često čuti dole u Bavarskoj da potpuno drugčije govore. Svuda ima toga, ali to mora da ima svoje pravo građanstva. Za kraj ovog našeg razgovora, Žiko, recite nam kako je to biti smehotvorec. Gledao sam vas i u komedijama i u tragikomedijama. Kako je biti smehotvorec? Pa da vam kažem, to je jedno žanrovsko opredeljenje.
Glumac je, po meni, osoba koja je, koja je moguće i koja bi trebalo da može da igra i komediju i dramu, da čini smeh i da natera suze na oči. Ja lično pripadam takvom soju glumaca, pogotovo u pozorištu, recimo u pozorištima pretežno igra dramske uloge. Mene ovaj široki medij, televizijsko, radijski i tako dalje, poznaje po komedijama, jer je to verovatno nešto traženije na televiziji narodu, odnosno onoj masi gledalaca, to je nekoliko miliona ljudi sigurno, potrebnije, dosta je više nekih tragedija, najzad neki su predodređeni da se pojavlju kao tragičari, a mi neki kao komičari. Prema tome, to je samo u pitanju žanrovsko opredeljenje. Kako je biti smehotvorac? Pa, pokušati da se uđe u kožu tog čoveka, tog lika koji, da li ga situacija dovela do toga da bude smešna situacija, da li je njegov odnos takav, odnos tog lika, mislim, da li je odnos takav da izaziva smeh, da li se ovaj ponešto malo iskrivi, malo persiflira, malo hiperboliš, ali u svakom slučaju smatram da su komičari, ako mogu tako da podelim glumce na komičare i tragičare, mada ja ih ne delim tako, smatram da postoji glumac i ništa više, ali onaj ko se dohvati da radi komediju, smatram da je u težem položaju i nezahvalnijem položaju. I ja lično imam utisak da je lakše istarati suzu nego navesti na smeh. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Kada god budete došli u ovaj naš kraj, bit ćete nam drag gost. Hvala lepo. Vrnjačka Banja je meni uvek nudila dobro gostoprimstvo i uvek nosim vanredne uspomene, pa prema tome, evo i ovom prilikom da pozdravim sve slušalce Radio Vrnjačke Banje. Godišnji program nastavljamo sa serijom razgovora sa poznatim ličnostima. Razgovaramo sa glumcem Žikom Milenkovićem. Žiko, toliko smo puta razgovarali unazad ovih 5-6-7 godina. Međutim, s obzirom da je nova godina, kakav biste to teatar želeli u nastupajućem letu 1991. Pa ja sam za Vrnjačku Banju, to je tačno, mnogo puta govorio, za Radio Vrnjačku Banju. Jedno vreme sam i boravio, pravili smo tamo kablovsku televiziju, ali mislim da ovaj razgovor neće ličiti i ne liči na ove dosadašnje, već po tome što se u Srbiji desilo nešto što odavno se nije desilo. Višestranački izbori, višestranački parlament, odnosno skupština. Prema tome i novogodišnje želje ovog puta verovatno će biti nešto drugčije, jer možemo da očekujemo da će Srbija, a samim tim i kultura i pozorište, krenuti možda novim drugim tokovima. Naravno, za to treba vremena. Pa ja sam uvek volio i volim još uvek pozorište, duboko moralno, duboko profesionalno, vezano za publiku koja je pozorište koje bi istovremeno i negovalo i vaspitavalo publiku i zabavljalo i sve ostalo. Prema tome, ako je publika malo se odvojila od pozorišta, verujem da je kriva i možda, kako bi rekao, kulturna politika, bilo da se ona sprovodi preko radija ili preko televizije ili preko pozorišta i to tako. Činjeni su ustupci raznim neukusima, raznim kičevima, raznim šundovima. Tako da, koliko dugo traje bolest, toliko dugo traje i lek, izlečenje. Ja ne verujem u brzo ozdravljenje i pozorišta i jedne dobre, prave, da ne kažem evropske, ali jedne publike koja stvarno zaslužuje, kao što se i kaže, narod zaslužuje vlast kakav je narod, tako i pozorište zaslužuje publiku kakvo je pozorište. Ovde
Ako nešto ne valja, ne valja. I u pozorištu i u publici. Žiko, to je bio onaj deo našeg razgovora koji se odnosi na teatar, na publiku i malo šire. A šta biste narodu poželjeli, šta biste poželjeli vama samima i vašim najbližima za novu 1991. godinu? Pa da vam kažem jednu stvar. Sigurno je da čovek sa godinama stiče jedno iskustvo, jedno znanje koje je zrelo, provereno znanje. I verujte mi, ja smatram da sve ono što je narod iskazao u svojim narodnim poslovicama, da će to prevazići sve ostale doktrine, bilo da se radi o ideologiji političkoj, bilo, ne znam, verskoj, bilo ne znam kakvoj. Narod je mnogo pametnih stvari rekao. Rekao je i poslovicu, za mene to velika škola, sve narodne poslovice su, mislim, izvor mudrosti i znanja. Rekao je poslovicu, zdravlje je najveće bogatstvo. To nije fraza, to nije laž. Sigurno, želim pre svega zdravlje. Sebi, našoj deci, mladima, starima, sve jedno zdravlje. I u tom smislu čini mi se poželeo bi eto da lekari ako treba ostanu bez posla i bolnice da budu prazne. Naročito dečje bolnice da budu prazne, da nema zauzetih dečjih krevetića. Da svi budu na neki način, sve te službe koje treba da suzbijaju zlo da budu nezaposlene, da nema zla. Mislim i na kriminalističke inspektore i na tržišne i na zdravstvene, mislim na vatrogase. Najviše se isplati vatrogasac koji uopšte ne radi. E pa, želeo bi da vatrogasci nemaju posla, lekari da nemaju posla mnogo, da piju kafe i da čekaju možda tu i tamo neki slučaj. To su moje želje, smatram da potiču iz toga što sam i ja duboko možda familijaran, patrijarhalan čovek i shvatam od one polazne svoje pretpostavke da je zdravlje najveće bogatstvo, da od toga treba početi. Sve ostalo dolazi kasnije, i novac, i sreća, i hrana, i piće, i šta ja znam. Žiko, hvala vam puno na ovom razgovoru. Kada god budete došli u ovaj naš kraj, bit ćete nam drag gost, što nije slučajno da ćemo se vidjeti i u Beogradu, u Beogradskom dramskom pozorištu, na Terazijama i drugim kućama u kojima igrate. Želimo vam da vam se sve ovo što ste rekli ostvari. Hvala, ja sam uvek završavao ove naše razgovore, bilo ih je bezbroj. Pozdravimo svim slušalcima Radio Vrnjačke Banje, pa i ovom prilikom i srećenim nova 91. Sigurno umetnost nema granica, znate. Umetnost preskače sve granice i ono što tišti, što boli ili nekoga na bilo kojoj geografskoj širini, to isto može da tišti, boli ili da usrećuje nekog drugog na sasvim različitom kraju sveta. Sigurno, mogućnost ispiranja glava je prisutna, pa bilo da se to radi kroz štampu, muziku, film, radio, televiziju. Ja nisam tražio vlast, sami ste mi je gurnuli u ruke. Nije dobro kada je vlast nervozna. Niko nije s polja, svi smo u. Koliko dugo traje bolest, toliko dugo traje i lek, izlečenje. Ja ne verujem u brzo ozdravljenje i pozorišta i jedne dobre, prave publike.